Pa dragi moji, dobar dan i dobro mi došli u još jedno izdanje emisije Kroz trnje do zvezda. Družili smo se na početku radne nedelje, otvorili smo nedelju onako, dali smo vam vetar u leđa da bude onako lepa i uspešna, da vam sve ide ko niz vodu, što bi se reklo, onako glatko. A sada evo i na kraju radne nedelje se družimo, vikend je pred svima nama, pa ja se nadam da ćete naći malo vremena da uživate sa porodicom i sa dragim prijateljima tokom slobodnih dana. Da, ali dobro, evo, još uvijek je petak, mora se odraditi i ova emisija. Ono što ću vam ja reći jeste da ja, Boga mi, u jednom prijatnom razgovoru uživam već pa nešto više od pola sata i da sam ja moju kahu, evo, skoro već popila, emisija još nije ni počela. Neke ženske teme su tu započete, naslutili ste već i sami da je gošća u pitanju, zaista sjajna mlada devojka koja će u ovoj emisiji imati prilike da nam ispriča svoju priču, priču kako je ona stigla do nekih svojih zvezda, u kojoj meri je njen put bio trnovit, da li više, da li manje, sa mnom u gostima, Sanela Vujnović. Dobar dan, dobro mi došla. Dobar dan, bolje te našla, pozdrav svim gledalcima. Evo ovako sad zvanično da se pozdravimo, ja kažem ti, ja smo se onako raspričale već. Mi smo završile emisiju. Ovako. Tako je, ako je neko snimio, samo snimak, pustite, pa nema potrebe. Zaista, hvala ti što si se odazvala pozivu. Hvala ti puno na pozivu, jeste da smo sačekali jedno mjesec dana i dva, ako ne, jer je bilo pred novogodišnja euforija, tako da sada smo tu da vidimo šta se dešava. Jeste, evo, januar je prošao, mi smo već u februar onako fino zašli, nekako vreme leti puno obaveza, pretpostavljam da si i ti imala oko praznika, nekako tvoj posao je takav, kad svi odmaraju ti onda radiš. Ja radim, tako je, da. Pa, novu godinu smo lepo proveli u Beogradu, što je posle jedno 6 godina pravo čudo da sam ostala u Beogradu. Aha. Moj dragi kolega Igor Lugonjić koji je bio gost. Tako je, pozdravljamo Igora ovim putem. Pozdravljamo Igora. Mi smo ovu novu godinu, zaista posljednjih 6 godina sam bila na Kopaoniku, pet. Tako ne mogu tačno da se setim. Tako da mi je prijalo da posle nove godine dan provedem sa porodicom, sa svojim najmilijima i mogu da kažem da mi je to zaista prijalo ove godine. A srpsku novu godinu? Srpska nova godina je bila kod našeg druga Bobana, u kafani Gentleman i dama, to je također bio Beograd. Evo i Bobana, tako i Bobana, pozdravljamo. Pozdravljamo Bobana i pozivamo ga u emisiju. I pozivamo ga, jeste, tako je, zvali smo ga, on je bio bolestan, valjda je sad ozdravio, pa neka se javi, evo ovim putem ako nas gleda, tako ne u toku emisije, kad završimo emisiju. Tako da zvaćemo zajedno Bobana. Može. Tako da smo lepo proveli srpsku novu godinu. Aha. Bilo je to jako, jako lepo druženje, kao i svakog četvrtka što je u kafani Gentleman i dama. Pozdravljam prijatelje ovim putem, iz Gentleman i dame, naše zajedničke, tako da, eto, to se družimo svakog četvrtka. Lepo, da. Lepo. Kažeš da dosta radiš. Da. 5 dana nedeljno. Evo, pričale smo, pa čisto da uvedemo gledalce u priču. Tako je. Kaži mi kako se postižeš. Pa mogu ti kažem, kako što vidiš, mnogo sam promukla, ali to će se sve stabilizovati. Do večeras. Da, ti si me probudila, moram da te kritikujem. Ja sam mislila da će da prećuti da vam neće odati tajnu, ali bože moj. Probudila sam je. Znate zašto? Evo ja da objasnim, pusti ja da objasnim. Ja radim jutarnji program, ja sam ustala u 5 i ja računam da onda zbog toga svi moraju do 10 da budu budni. Ja uopšte ne razmišljam o tome da je neko radio noćas i da je možda u 6 lego, tako da moja greška, priznajem, izvini. Ja sam u 5 sati možda stigla kući, možda još nisam mogla u 5, tako da malo se razilazim. Nismo se sinhronizovali najbolje. Da, zonama, tako da dobro. Dobro, uglavnom ja sam ovdje, tako je. Sve smo uspjeli. Pitam te kako postižeš, zato što zaista dosta radiš, imaš li vremena za privatni život, da ponekad privatno izađeš? Pa privatno da izađem vrlo retko, mogu kažem vrlo retko. Pa dobro, nekih godinu i pol dana sam stvarno se trudila maksimalno da svaku noć izlazim, kada god ne radim. Da. Izlazila sam, ali to me nekako poprilično umorilo. Ovom poslu zaista, ovaj posao iziskuje jako puno vremena, puno rada na sebi, puno ulaganja, a to sve svaku noć u kafani, što radno, što paradno, kako bih rekla, to ne može baš sve da se uklopi. Može u nekoj onako... Varijanti ponekad? Da, ponekad, ali zaista svakodnevno više ne postižem. I ranije sam teško postizala, ali sam bila... Nisam se predavala. Ali sam bila vrlo uporna.
Tako da poslije vrijeme dosta gledam da nekako ugodim sebi, da se posvetim nekako svom privatnom životu, iako moj posao zaista nikada ne trpi zbog privatnog, da. Tako da gledam da i taj privatni život nekako onako sačuvam uklopiš malo za sebe. Da on bude onako vikend varijanta, reklo bi se. Ne, meni je nedeljna varijanta. A nedelja? Preko nedelja. A da, ti nedeljom. Da. Pa da dobro, negde, Beograd zaista... Živi evropski 24 grad, sata, da. Da, i stvarno jeste centar ovog dela Evrope, ajde da kažemo Balkana što se noćnog života tiče. I zaista, prvo što sve radi 24 sata dnevno, apsolutno ja mislim da ne postoji delatnost koja nema barem jednu filijalu ili barem jedan lokal da kaže i zubari, i lekari, i ne znam, ne, nija, Beograd, prodavnice, da. Sad, sve ima 24 sata dnevno. I ti izlasti zaista 7 dana nedeljno. Više nema pravila da je to samo vikend i recimo plus sreda ili ne znam, vikend i utorak. Ne, ja sam radila i ponedeljak i sreda da. I to uopšte nema pravila. Kada je Beograd u pitanju, to je zaista jedan grad koji ja udišem punim plućima. Mogu ja kažem da zaista živim, trudim se da ustajem rano kada ne radim uveče da treniram i da se nekako bavim tim nekim dnevnim aktivnostima, ali kada se zaređa 2, 3, 5 noći za redom, da. Zaista je jako teško živjeti da. Meni danju. Ali Beograd 24 sata, 7 dana u nedelji, 365 dana u godini i to je zaista meni super. Ja uživam. Pored Beograda, tvoj posao negde zahteva i dosta putovanja. U koji grad voliš da dođeš? Ne mora recimo da to bude poslovno. Znamo recimo da si iz Pazove, da. Pa pretpostavljam da je on negde na listi. Ja volim da odem u Pazovu, zaista. Ja sam iz Stare Pazove, ja sam u Staroj Pazovi završila i osnovnu i srednju školu i tamo sam imala, ali kažem imala, zaista jedno veliko društvo i dobre prijatelje, drugarice iz srednje, osnovne škole, s kojima sam zaista bila u super odnosu. Nekako smo se mi svi razišli. Svako otišao nekim svojim putem, nekim svojim poslom, da. Porodicom, privatnim životom, poslovnim, tako da se rijetko viđamo. Ali, ne znam, imam možda 2, 3 drugarice sa kojima se onako čujem. Iz Pazova. Da. Tako da, ranije sam gledala bar jednom nedeljno. Da odem u Pazovu i moji roditelji su tamo živjeli, sada više ni oni tamo ne žive. Pukla si sa sobom, da, jel? Da. Mama ponekad ode kući, ali ono, tata je negde u ovom kraju. Aha, lepo, da, tu da, smo da. Komšije. Da, jesmo. Tako da sam, ja u principu volim da odem u Pazovu i volim da popijem kafu na centru, iako jako rijetko to sebi priuštim. Trebalo bih malo češće, ali zaista obaveze su takve, postao je takav i jednostavno sve svakodnevnica čoveka nekako ubaci u neku mašinu kojom živi. Tako je, tako je. Znači tamo, to je negde mesto da ti puniš baterije onda kada imaš vremena. Jeste, ja stvarno i uvek volim da odem na neko mirno mesto. Mislim da to svakome u ovom poslu prija i mislim da svako pribegava da pobegne negde. Ako ima baku i dedu na selu negde, ja se najviše odmaram tako u mom selu. Eto, to je lepo. To je lepo, lepo je čuti jer nekako ljudi, često recimo koji su sa sela, ne znaju to da cene. Da, ne znaju te neke... mislim na Pazovu kao selo, da, baku nego... kod koje odlazim na selo i zaista to je neka moja rodbina. Mi smo se u nekom periodu života razdvojili, ne živimo u istim državama, da. Ali ja stvarno volim da odem kod mojih i volim da budem na selu. Jeste da to, mene to ne drži dugo, da. To je da. Možda nekih onako 5 dana dok da. Se dobro naspavam, nadišem svežeg vazduha, tako da pojedem sve od domaćih proizvoda tako je, što ima. Tako je. Malo se regenerišem. Zarumeni se da. Čovek onako, vrati mu se to. Pa jeste, da. Stvarno jeste tako. Jeste. Ja se sećam. Ja mnogo volim da odlazim, zaista. I ja stvarno na selu imam jako dobre prijatelje s kojima sam uvek u kontaktu, sa kojima sam odrasla. I to je nešto što onako, ja nekako to jeste. Negujem. Da. Ja kažem, eto, recimo, meni su jedna od najlepših uspomena iz detinjstva kada sam sa dedom išla na selo. Da. E sad, to su onako obilasti rodbine i tako dalje, ali to je zaista nešto što recimo ja duboko u srcu čuvam i mislim da svako dete koje je imalo prilike da iskusi
da se svojim roditeljima ili bakom i dekom ide tako na selo, pa bilo to na 5 dana godišnje ili na čitav letnji raspust, to je nešto lepo, ali doći ćemo polako, ali sigurno u situaciju kroz možda već 2 generacije da deca jednostavno nemaju da odu na selo. Nemaju gde. Recimo, moje deca već, moji roditelji žive u gradu i u gradu su rođeni. Dobro, ti ste Beograđanka, to je, molim te. Ne, ali ja sam imala selo. Ja ti si imala... odmah isključena. Da, ja sam, ono, jedino da nađem nekog već muža koji je tako... Tako je, sada, oženi se domaćine. Da. Pa ne znam, ja sam bukvalno nekako živela na selu. Uh-huh. Moj svaki raspust, ako se škola završava negde 15. juna, jel tako, do 1. septembra, ja sam 16. ujutro spremna, spakovana tako. I naredna 2,5 mjeseca ja ne mrdam iz sela. Moji roditelji, ja, znala sam da im se po 5 dana ne javim, da stvarno nemam pojma uopšte da su ona, mislim, nekako jako sam vezana za stričeve, uh-huh. za tetku, i oni su nekako meni, ja nemam taj osjećaj da su oni neko meni, jako smo bliski, jako smo vezani, moji roditelji jako dobru komunikaciju imaju sa svojim bližnjima, tako da ja sam tako odrasla i bukvalno meni je moj stric kao tata. Tako kao da, moj otac. Da. I mi nemamo nekih, ja sam bukvalno odrasla u selu. Iako nikada nisam zapravo živjela tamo. Da. Ja sam odrasla u Staroj Pazovi gde sam završila i osnovnu i srednju školu, išla sam i u predškolsku tu, ali svi raspusti mogući da, sve provedeno. Da, prosto nešto tamo. Pa možda upravo zbog toga što ti je, što toliko rodbine imaš tamo i meni je, kažem, isti slučaj. Kažem, jako, jako lepi neki trenuci, ali onda, eto, čovjek prosto i odraste i nema više vremena i prosto desi se možda da se čak i neki odnosi onako, ajde ne prekinu, ali prosto zatupe ne, nekako. Ne, prekinu, mnogi odnosi se i prekinu, da. Mnogi imaju neke prioritete u životu. Meni, ne kažem da mi je prioritet, da su mi svi ostali ljudi na svetu prioritet, same sebe, ali nekako ljudi baš ume da se izgube. Da li se izgube u nekim brakovima, što ne kažem da je, za njih je to sigurno velika radost, ali opet zaborave nekako s kim su odrasli i tako. Dobro, ali svako ima svoje, to je to. Naravno. Nikoga niti osuđujem, sve je to normalno. To je sve život, to je tako nešto što život piše. I eto, negde i ta ljubav prema selu i prema tom vremenu koje si tamo provela, je li ti pomoglo i u kolikoj meri kada si ulazila na farmu? Pa ja mogu da kažem da ja stvarno nisam gadljiva ni na kakav posao, ni na životinje, tamo na poslu, to mi je sve nekako... I to je jako lepo, evo, obično kada se vidi jedna tako lepa devojka kao što si ti, pa prosto kada kaže ja nemam strah od toga ili meni nije problem, onako to poprilično bude... Čudno, nekako ljudi očekuju sasvim neko drugačije ponašanje i neki drugačiji odgovor. I onda, evo, i gledalci da imaju prilike da vide jednu devojku koja je super sređena, lepa, i kaže, ali ja sa životinjama nemam problem i svaka čast na tome. Ne, pa ja stvarno zaista nemam čast. Problem, ne kažem da se moj, da bi se preselila na selo i jednostavno sam počela nekim potpuno drugim životom da živim, ali mi to nije predstavljalo zaista nikakav problem. Ja sam uživala na farmi, iako sam se baš kratko zadržala u realitiju, ali ja nosim jako lepe neka iskustva. Sa svima sam ostala u super odnosima, sa svima se i čujem, ne sa svima i koliko nam vremena. Dobro, možda si ostala u super odnosima jer si bila kratko. Da, to je definitivno jer mislim da mi je jako malo vremena falilo da zaista... Da ne bude, da promeniš iskaz. Da, potpuno, mislim da mi stvarno onako, moram da kažem da sam prijatno iznenadila kako samo sebe, tako i moje roditelje koji mene najbolje poznaju, iznad svega su oni, i ljudi, moji bliski prijatelji, kada sam pozvala, odnosno izašla sam sa farme i sutradan treba da se vidim sa kumom sa kojom sam išla u srednju školu i ona mi pozove i kaže mi, a ti dalje znaš da se smeješ? A ti umeš i da pričaš? I kaže ono, ja uopšte ne mogu da verujem. Šta se tebi desilo? Zašto si ti bila toliko čutlja? Meni nisu jednostavno prijali ti međuljudski odnosi. Uopšte teme o kojima se polemisalo su za mene u svakodnevnici zaista pomalo i smešne, moram da kažem.
ali zavisi, svako je imao neku svoju ulogu koju da. Je iskreirao pre ulaska ili ja sam potpuno očekivala nešto drugo od sebe, jer sam u privatnom životu onako znala da budem i svađalica i da ne dam, samo branim moje stavove, samo je bitno šta ja želim u životu, samo je bitno. Tako da me je tata pozvao posle farme i rekao mi, ti si jedna toliko divna devojka. To je najveće priznanje, najveće priznanje. Večito smo nekako, on i ja, na nekoj ratnoj nozi, ne po pitanju naše neke roditeljske ljubavi prema meni, nego kao po pitanju stavova, posla, sve. Zašto toliko radiš, nemoj toliko, ja kažem, ne, ja sad moram, ja sad imam još tamo ovo da obavim, pa ću onda da odmaram. I to moje obavljanje i odmor traje 6 godina. 8 godina, koliko se bavim ovim poslom. 6 godina sam u Beogradu i malo više sada, 6,5. Tako da, večito smo se tu negde razilazili i ja sam stalno bila samo moj posao, samo moja karijera. Redoholik, tako se ponaša čovjek koji voli ono što radi. Pa jes, ja mogu da kažem stvarno da imam taj dar, tu sreću i privilegiju da se bavim tako tim poslom koji je zaista meni... I sreću ja izgovaram. Jeste, tako. Da, ja zaista uživam u mom poslu, nekada to zaista možda bude naporno, zavisi od putovanja, zavisi od toga koliko traje svirka i sve to, ali kada se sve to stiše i kada ja odmorim 2-3 dana, već razmišljam, mogla bih večeras da... Da. Kaži mi, eto, 8 godina već se baviš muzikom i pretpostavljam da si nailazila na situacije kad se zapitaš da li je to vredno, da li nastaviti ili promeniti. Prosto to je jedan dug vremenski period, pa pretpostavljam da nije bio kontinuitet uvek tako punim intenzitetom da guraš. Da, ja sam uvek gurala i uvek sam radila. Aha. Uvek sam radila i uvek sam strašno verovala u to. Uh-huh. Ali su zaista su bili neki momenti u poslu kada sam se pitala da li ja to stvarno dobro radim. Moja velika greška je što da se ja zaista medijski nešto ne eksponiram puno. I zato hvala ti što si došla u moju emisiju. Ja volim da snimam emisiju i ja stvarno emisije i volim ja televiziju. Uopšte nije u tome problem, nego ja nisam nešto mnogo aktivna na društvenim mrežama. Kao što da, i o tome smo već pričali. Ona ima administratora PR-a i tako dalje. Tako je. Mi neki moramo i sami to da radimo, ali neko... Ne, ja bih strašno volila da mene tu nešto zainteresuje, a ne znam šta bih više od toga što vidim da stvarno Facebook, Instagram... pravi jedan veliki pomak. Marketing je samo takav. Tako da mislim da bi trebalo u poslednje vreme da se aktiviram i stvarno pokušavam. Evo, od prvog, od ponedeljka. Sada je bio i prvi ponedeljak, februar, tako da mislim da je krajnje vreme. Da, to je neki znak. Da, krajnje vreme da počnem sa selfijem jednim. Dobro, mi smo se slikali pre početka emisije, tako da ja očekujem da budem tagovana. Taguj me na fotki. Neka vide mnogi da zajedno smo sada mi. Evo, kad smo već i pomenuli tu pesmu, mogli bi sada da poslušamo i tvoju pesmu Vrati meni mene. Tako je, da postajem pesmu koju sam ja snimila prošle godine. Idemo retroaktivno. Tako je, da. Vrati meni mene, tekst je napisala Marina Tuceković, muziku aranžman Damir Handanović. To je stvarno jedan duo koji obećava. Tako je. Ja sam stvarno zadovoljna pesmom, imali smo super saradnju i nadam se da će se ponoviti i to je to. Pa izašla je pesma negde u aprilu. Tako mislim da je tako bio april. Ja proverila pred snimanje. Tako, dobro, ti znaš bolje od mene. April, maj, vrtala se dok sam bila na farmi i mislim da je skroz ok. Jeste. Da. Kaži mi, jesi onako na prvo slušanje rekla to je to? To je ta pesma, jer si onako birala pa ovu, pa onu, pa sad ću ovako, onako. Prvo sam birala, pa smo onda mi tu radili neku melodiju novu, pa sam ja to preslušavala, pa sam dolazila 2-3 puta kod Damira i više možda, pa sam se onda odlučila za tu pesmu, eto. I sjajno ispalo. Yes. Sjajno ispalo i evo sada zajedno slušamo pesmu, evo mene ovde, zdravo. Vrati meni mene, u narednih 3-4 minuta za vas i nas. Pa da mi onda udahnemo ovde malo vazduha i onda nastavljamo dalje. Da, evo nas ponovo, ja se nadam da ste uživali u pesmi i u spotu, ako ne bi uživo.
Ne znam, najlepša pesma ili najlepši spot? Svaka čast. Spot je zaista, evo, sjajan. Pesmu, pretpostavljam i naši dragi gledalci već uveliko znaju na pamet. Pravo onako letnja jedna pesma. Pa jeste, da. Mi smo to snimali u Golubcu. To je, mislim, Donji Milanovac, Gornji Milanovac, Golubac. Ove, imali smo tu nekih poteza, nekoliko spot je sniman dva dana. Ja više ali full toga, tempo. Da, full tempo od ujutro 8 do ja uveče, ono, bukvalno nekih 8 sati, tako da dva dana zaista dosta od mene. Tako je. Super je bila ekipa, ja bih da pozovem frizera Iliju Pečenicu, ovaj, to je moj stvarno jako, jako dobar drug. On je to sve zamislio, odradio sve kako to treba i ja se oslanjam na njega, da. Dobro, to je desna ruka kad je u pitanju tako kosa. Je, da, da. Kad je u pitanju kosa, a kažu kosa je 90% ženskog samopouzdanja, tako da, frizeri su jako bitne ličnosti u našem životu. Tako je, pozdrav za sve dobre frizere, pošto koliko loš frizer zna da bude stvarno loš, to samo žene znaju, ja mislim. Dobro, pored Golubca, spot je sniman i u hotelu Majdan, koji je zaista predivan, jedan hotel. Pozdravila bih mog druga Baneta koji je sve to onako upakovao. Hotel je zaista predivan, ja često tu radim svirke, često pevam u hotelu. Od hrane, od ambijenta, soba, apartmana, nemam nikakvih zamjerki, zaista hvalim puno za automobil. U spotu, lepo. Za hotel i za jahtu koja je u spotu, tako da Bane, i to hvala puno, tako je, sve. Renta jahta. Kad imate dobre prijatelje, onda imate sve. E, dobro. Znači, recept za dobar spot, pored dobre pesme su i dobre prijatelje. Dobri prijatelji, da. E, lepo, evo, pozdrav još jednom onda za hotel Majdan, tako je. Ovo je pesma, ajde, rekli smo, poslednja koja je objavljena. Tako je. Imaš li planove možda neke uskoro za neku novu pesmu ili za... Ja u studio ulazim, danas je koji datum, ja mislim da nekih 5 dana. Da, da. Trebalo bi 10. Da snimim, zavisi, moram malo da se odmorim, da budem naspavana, odmorna i raspoložena, a meni toga stvarno nedostaje. Nema manjka. I trebalo bi da se uđe u studio, znači 10. februara, da se sve to završi do nekog 15. 5 dana mislim da će biti dovoljno da se sve otpeva, da se dopuni aranžman, trenutno je urađen demo snimak, tako da radimo na tome. Ja mislim da pre aprila pesma neće izlaziti, treba mi još nekoliko vremena da zaista sve to skockam i da budem u potpunosti sigurna ono što naredno plasiram na tržište, tako da nekako pre aprila, nikako ne bi, neka sredina čak, možda sredina. Znači čekaj da pesma bude gotova, ti ćeš čekati taj neki... Ja ću čekati da prođe sredinu proleća ili nešto. Da. Ja ću mnogo da radim na snimanju spota, da to bude nešto jako kvalitetno, da budem bukvalno 100% sigurna u ono što sada izlazi. Moram još mnogo da treniram, još mnogo da dovedem liniju nekako do osnovu. Znači imamo nagovešte da ćeš spot biti na nekoj plaži ili tako nešto, pa, na nekom bazenu. Nećemo. Samo ćemo zaista da se posvetimo ovome u narednih 2 mjeseca. Maksimalno se posvetim tome i da nekako provedem leto kao što je meni uvek radno, ali da bude nešto zaista kvalitetno, nešto dobro. Pesmu radi Saša Milošević Mare, tako da to je neka saradnja koja je evo, započeta već, pa ja mislim da je bio oktobar mjesec, novembar. Da, novembar. Već neki pregovori su tada bili. Da, tada su već bili, ja sam pesmu već tada... kupila. Kaparisala i i tako da ja sam čekala neki pogodin. To je bilo kao ajde pre nove godine ćemo, ja mislim da to ništa što je brzo to je kuso. Tako je. Definitivno sam odlučila da se baš posvetim ovome 2 mjeseca onako kako zaista to zahteva. Kaži mi negde, pretpostavljam da onda to pesma izaći će u aprilu, pa negde bit će letnja pesma u letnjem nekom fazonu. E sad zanima me, letnje pesme su obično brze, pevljive. Pevljiva je pesma, brza jeste, ali više pevljiva nego što je brza. Aha. Devojke uvek
ove, imaju neki konflikt između sebe kada dođe neki muškarac koji je po svačim ukusom. Tako da je to negde tema. Znači, možemo da nagovestimo temu, a možemo da i scenariju. Da su ali drugari su pitanje, tako da. Eto. Dobro. Da. A, kaži mi, da li onda za zimu postoji, za zimske pesme postoji neki... Imamo. Mada si ti ovde letnji tip, koliko ja vidim ti si ovde neki letnji tip, ovaj, ali evo generalno toliko dugo se baviš, šta onda zimi bolje prolazi, šta misliš? Jesu to neke balade onda ili... Ja mislim da tu uopšte nema, nema pravila. Ja mislim da tu uopšte nema pravila. Ovaj, postoje stvarno te vrskave letnje pesmice koje zaista ono sezonski se, kao što kažemo. Da. Ovo, pošto danas se pesme štancaju. Zato što je hiperprodukcija, jednostavno drugačije ne postoji. Zaista postoji, ja ne, uopšte to nešto mnogo ne osuđujem. Aha. Jeste da se zaista danas svako bavi ovim poslom i svako možda kaže ja sam pevač, pevačica. Ovaj, ali ima mnogo, mnogo talentovanih ljudi, mi smo tako valja podneblje. Da, ovaj, muzikalni. Ja ne znam kako to, mene nije taj talent pogodio da i ja bude malo muzikalna, ali... Ne, kad svi oko mene muzikalni, a ja... Pričali smo o tome, pa, to dobro, ćemo... Da. Ovaj, ja ti zaista želim da to pretočiš onako u neku lepu emisiju i da se baviš onim što ti želiš. Yes. Kao, to je svakome zaista blagoslov od Boga. Jeste. Eto, da. Dobro. Ne, eto, ne, nisam muzikalna, ali imam nekih drugih talenata. Dobro. Mene je to malo me zapadala je kiša na tom delu, baš kad je talenat ovaj. Sakrio me neki oblak bio. Dobro, to su neki tvoji planovi za naredni period. Da. Kaži mi, preko leta neke... ne stižeš, verovatno, na godišnji odmor u letnjoj sezoni. Ja mogu da se pohvalim da sam ja prošle godine u sezoni 10 dana bila na moru. Mašala, mašala. To je, zaista se desilo prvi put posle, pa ja ne znam, mislim da prvi put otkad se bavim ovim poslom, da sam otišla u sezoni 10 dana na more. I zaista ću to sebi priuštiti svake godine, ovaj, ali mislim da je zimi neki Tajland sledeće godine obećava. O tome ćemo pričati, ovo je vrlo interesantno. Imamo nekoga na vezi. Halo, dobar dan. Halo, halo. Halo? Dobar dan. Halo? Evo, izvolite. Halo? Joj, pa ne čuje se. Halo? Pa ne čujemo vas sad, ne znam šta se dešava. Pa, dobar dan. Halo? Joj. Alo. Hoćemo ponovo pokušati. Žao mi, ne čujem vas. Evo, jedino ovaj, malo kasnije da pozovete. Nešto se tu dešava, ovaj, sa vezama. Vidjet ćemo šta je, da li je to nešto tehničke prirode ili šta se dešava. 011-3161-209, evo bit će nam drago, naravno, da uspostavimo vezu. Da uspostavimo vezu sa našim dragim gledalcima. Pretpostavljam da žele nešto da pitaju našu dragu gošću. Halo, dobar dan. Hajmo ponovo. Da li se čujemo? Halo? Ne čujemo se. Dobar dan, Danica ovde. Samo da vas pozdravim. Ništa se ne čuje. Puno vas volim i pozdravljam vas. Ne čuje se ništa. Evo, ja se nadam da će kolega iz režije uspeti da otkloni taj kvar. Tajland. Tajland, to mi je destinacija za sledeću godinu. Ono, da svaki godine sam bio... Must to do lista. Jeste, da, to je zaista. I lepo Brena godine... je bila na Tajland ove godine. Ja imam puno koleginica koje su otišle na Tajland. Aha. I kolega, ali ja, meni generalno stvarno to nekako obaveze. Ovaj, ali mislim da svaki čovjek treba sebi da nađe ovaj, neki izduvni ventil i da sebi ugodi maksimalno, koliko je god u njegove moći. Ali da nisam planirala ovu pesmu, u aprilu sigurno bih otišla na Tajland, jer mi se stvarno ne ide na nekih 10 dana, ovaj, ide mi se na nekih 20 mjesec dana i sigurno bi... Evo, dragi, sad možete onako odokativno da ocenite, odokativno da ocenite koliko košta jedna kvalitetna pesma i jedan kvalitetan spot. Pa vi izračunajte, raspitajte se malo koliko košta. Da, nisu možda ni samo novac, koliko je vreme. Meni je to, planirala sam tu pesmu da izdam u martu i onda kada ocenim koliko mi zaista potrebno vremena da se sve to skocka i se stavi mašnica, potrebno je baš puno vremena i puno rada, tako da sebi ove godine ne mogu da dozvolim 20 dana da odmaram, jer će biti vremena za odmor. Tako je. Da. Biće vremena za odmor, a sada je vreme za pesmu.
Moram, sledeća ovde piše, tako smo se dogovorili na ovoj našoj listi, da poslušamo i tu pesmu, da pogledate i taj spot i onda se vraćamo nazad u studio da nastavimo priču sa mojim gošćom, sa Nelom. Evo nas ponovo, moram, spot i pesmu koju ste upravo imali prilike da poslušate. Broj telefona je na ekranima, kvar je otklonjen, 011-3161-209, pa eto, ukoliko još neko želi možda da razgovara sa nama dok pije u popodnevnu kafu, neka bude slobodan da nam se javi. Mi se družimo još nekih 20-25 minuta možda, pa eto, negde u tim okvirima da znate da nam se možete javiti. Ja još jednom ponavljam, moja današnja gošća je Sanela Vojnović. I onako, meni je pravo uživanje i pravo zadovoljstvo. Ja mnogo volim kad meni neko žensko dođe u goste ovde. Jer nekako to su ipak neki ženski razgovori, neke, da, tako, teme. Onako, meni lično koje malo više odgovaraju. No, naravno, dobro, radujem se ja i kad imam muške goste i kad imam o čemu da pričam sa njima. To su zaista sve ljudi koji, ja sam bar imala prilike takve ljude da ugošćavam, koji su imali neki trnovit put i imaju prosto čime da se pohvali i da se podiče, a i tvoj put ne može se reći baš da negde nije bio trnovit. Pa ja mogu da kažem da sam ja ušla u kafanu, kako to danas kažemo kafana, da. Odnosno sam počela da se bavim ovim poslom kada sam imala 18 godina. I najiskrenije, nikome pre toga ne bih preporučila da... Da, misliš da je to ona donja granica? Ja mislim da jeste. Do tada mladi ljudi treba da se obrazuju. Uh-huh. Ja nisam, ja se nisam školovala, uopšte nisam išla u muzičku školu, što mi je jako žao. Uh-huh. I sad nekako u poslednje vreme razmišljam da to nekako nadoknadim. Uh-huh. Obrazovanje muzičko... Do 18. godine i posle toga, ja u potpunosti podržavam, treba ljudi da zaista znaju mnogo više o ovom poslu, sem što će da neku pesmu nauče, da otpevaju, i ja to potpuno podržavam, ali nekako mislim da pre 18. godine, to nekako ne mislim da su godine tu kao 18, pa onda da. Posle rođendana možete ponovno da krenete da radite, ali nekako mislim da čovek... Da li zbog da bude... glasa ili zbog neke mentalne zrelosti? Zbog mentalne zrelosti, definitivno. Zbog tog nekog sazrevanja, pogotovo neko ko je zaista onako, kako ja kažem, svilen. Ne? Imam da. Neke moje koleginice koje su sa 18 godina mnogo zrele, mnogo da. Ozbiljne devojke koje znaju i šta hoće, koje znaju lepo da pevaju, koje znaju da rade svoj posao. Uh-huh. A imaju neke, postoje ljudi koji jednostavno nisu sazreli, nisu dovoljno sazreli, ne za ovaj posao, nego generalno u životu. I mislim da to ne treba to da bude neka kao granica, 18 godina, da. Kao što kažem, kao što sam rekla malo pre. Ali prije treba da bude neki takav period. Da. Ne kaže se džabe puno leca. Da. Znači, tako da jednostavno čovjek se malo osamostali i to, to su neke godine kada treba da se razmišlja već o svom životu, o tome šta želiš da budeš kad porasteš. Dakle. mnogo ranije neki zavisi. Da. Moja sestra je u prvom razredu osnovne škole rekla da će biti hirurg i ona je hirurg i tu nema priče. Neko ni sa 25 da. Godina ne zna šta će. Šta će bude kad još čeka da poraste. Neko još čeka da poraste. Negde jeste, pomenula si to muzičko obrazovanje u klasičnom smislu, ali generalno pevači kako prolaze kroz moju emisiju, ja se tako trudim da negde, a ja kažem, ukačim njihov način života, pa kažu da tu pored pevanja u vašem poslu ima i sjaset nekih drugih stvari i da je to samo jedan, onaj najbitniji deo, ali negde na terenu se zaista najrazličitije stvari dešavaju, a negde ako hoćeš da vladaš situacijom, kao što jedan pevač to treba, onda mora biti u glavi 3 koraka, 5 koraka unapred i tako dalje, o svemu misliti, sebe i zaštititi negde i od drugih kolega, jer kažu je strada je mala bara puna krokodila. Tako je, pa ja definitivno ne mislim da je pevanje presudno, da bi neko bio zvezda, zato što sada možemo da pogledamo šou, nikad nije kasno, pa možemo da pogledamo koliko ljudi savršeno pevaju.
da savršeno pevaju, da prosto žiri ostaje bez teksta, bez teksta i da oni ne mogu da nađu tu nikakvo opravdanje zašto ti ljudi nisu bili velike zvezde, ali njih je bukvalno sada koliko je nas početnika, ne početnika, nego govorim koliko ljudi sada se bavi ovim poslom, toliko ih je bilo talentovanih i ranije. Samo se nije bilo dovoljno televizija, prostora. Jednostavno tada nije bilo prostora. I bilo je nekako ograničeno, bilo je selektovano, tačno šta, u kojoj meri sme i tako dalje. Ali dobro, postoji tu i ona druga strana, recimo evo, ja sam se sad konkretno setila kad smo rekli nije to muzičko obrazovanje, u pravom smislu te reči, nije presudno. Recimo, takmičenje Zvezda Granda, jedno od davnih, ja se sećam Dušana Svilara. On je dečko bio, čini mi se, da li iz Subotice ili Vojvođane. Jes, Subotice. I on posle toga jednostavno se nije pojavljivao, učestvovao je na jednom Grandovom festivalu, on nekako se povukao. Možda je video da njemu ne odgovara. Njega nešto obrazovanje bilo presudno da se on... Da, on je, čini mi se, klavir ili tako nešto i on je rekao da on hoće da završi tu školu i da nekako tu priču zaokruži. Da, i bio je pobednik. Da. A možemo da kažemo da je bio pobednik, a neko ko je... Ko nije bio pobednik, nam možda napravio mnogo, mnogo veći. Recimo prva generacija gde je Bane Mujićević pobedio, tu su ostali Darko Filipović, pa Tanja Savić, Savica Ćukteraš, zaista iz te generacije. To su sve kvalitetne imena, kvalitetni pevači koji su imali i glasovne mogućnosti i neku harizmu i onaj faktor X koji ja mislim da je presudan. Da. Zato što mnogi ljudi mnogo ulažu u svoju karijeru, ali ljudi to nekako ne prepoznaju. I to je zaista nešto što je jako bitno. Taj faktor X koji zaista je to nekako dopre do ljudi i vi budete prihvaćeni od... Koja razlika je zvezde od nezvezda, a opet tako je talenat negde iznivelisan, neko to prosto ima, neko nema. Kaži mi, šta ti je pevanje u životu donelo, šta ti je odnelo? Sve mi je donelo. Kako to lepo rečeno, eto dokaza da... Ja ne znam šta mi je odnelo. Ja zaista ne mogu da kažem, ne mogu da nabrojim jednu stvar koju mi je pevanje odnelo. Ne znam, možda moj privatni i ljubavni život može zaista da trpi u ovom poslu, ali mnogo, mnogo toga mi je donao ovaj posao. Da. Zaista ja nekako, ne mislim ja u ovom poslu na konkurenciju, ne mislim da imam konkurenciju, ne zato što sam uobražena, ne mislim da sam najbolja, nego ne mislim da smo mi jedni drugima konkurencija. Svako na ovom u svetu ima toliko obilja u kojima ljudi mogu da uživaju i posla kojima zaista treba da se posvete ako veruju u to, ako znaju da su u tome zaista dobri. Oni mogu biti manje dobri, više, zaista je nebitno, morate da radite ono što zaista volite i ako mislite da to je nemoguće, onda se bavite dalje time što morate. Da. To je to. Ja ne mislim da je meni pevanje nešto odnelo. U školi sam uvek bila vrlo dobar, odličan đak, bila sam savršen sportista i jedan od najboljih u svojoj generaciji, ali meni nekako to nije... Ja ne znam kako se... Nije ti lopta prerasla za srce u toj meri kao... Da, jako mi je teško palo to odvajanje od košarke i ja sam... Jesi zbog muzike morala, prosto nisi... Ne, to je bio presudan jedan trener koji ne bi uopšte da ga spominjem imena. I ja sam zato prestala trenam košarku. Nije mi žao zbog toga. Žao mi je što dalje nisam uspela, da nisam to održala kao hobi. Ali nekako ova noć, kafana, muzika, sve mi to toliko, ako zaista to volite, to vam toliko uđe pod kožu. Obužne vas prosto. Da, ja uopšte ne mogu da zamislim... ne znam šta bih ja to mogla drugo da bude. Eto. To je, evo jutros baš ljudi koji nas evo redovno prate pa znaju. Jutros smo nešto pričali na temu odrastanja, strahova i tako dalje i onog pitanja šta želim da budem kad porastem. I ja sam stvarno stavila malo prst na čelo pa sam ustanovila da sve češće deca, da li su zaokupljene internetom ili ja ne znam čime, ali na pitanje šta želiš da budeš kad porasteš, deca odgovore ne znam. Što je meni potpuno nekako... Ja otkad znam za sebe, ja sam htjela da budem nešto, pa sad nekad je to bilo jedno, nekad drugo, nekad treće, nekad peto. Tako, ja sam imala to je... raznih. Tako je, odrastanje, znači tražiš se. Sad drugo su neke godine, sad 15, 16, 17, kad sazrevaš, pa već imaš neke planove. Ali u toku samog odrastanja
sve češće se dešava da deca ne znaju, jednostavno ih ne zanima pitanje, kao ne znam, nemoj da me smaraš, ono. Kao idemo u školu, da bi išao u školu, šta to mi? Da, da. Šta si ti htjela da budeš, ali onako da je nešto zanimljivo, da je možda nešto drugačije, da je... Ja sam želela da budem policajac. Policajac. Tako je, to je bilo biti policajka ili umreti, ono, i to je, ne znam, sva sreća, pa mi moji nisu to nešto dozvolili, ali ove, nisu mi nikako nikad ništa dozvolili, i to je kad sam ja došla kući, kad sam rekla ljudi, ja za 10 dana imam moju prvu svirku, oni su rekli, kako je došla do tog momenta da prvi put u životu uzmeš mikrofon u ruke? Pa, ja sam, bila sam u školskom horu, tu sam uvek nešto kao pevušila i kada se završavala osnovna škola, đaci su svojim roditeljima i profesorima priređivali, bile su priredbe, tada još aktuelne, valjda su i sada. Dobro, ima, da, ima i sad priredbe. I, i ja sam došla kod profesora. Još smo mi u tom fazonu. Da, jesam, da, blizu smo. Odlično, to mi radim. Ja sam došla kod svoje profesorke i pitala, jel mogu ja nešto solo da otpevam? I ona kao, pa šta bi ti da pevam? Ja kažem, pa ne znam, ja bi nešto, bilo šta samo da solo, da sam sama da dođem, da nisam sa korom. I ona kao, pa dobro, evo ti CD sa pesmama, pa ti tu sebi izaberi šta bi ti da otpevaš. I ja sam tu pevala 5 dana, nisam se smirila u sobi, moji mama i tata nisu obratili, pa zašto, šta se dešava, sad ja nisam njima ništa govorila. Došla sam na priredbu, ni tada im nisam ništa rekla. I onda sam izašla i sama sam otpevala, sećam se, to je bila pesma Doris Dragović i Ja noćas umirem. Nije neki... Da, nije nešto... Da, nije neka pesma, da, baš, za pozdrav. Da. I moji mama i tata su ostali u čudu, zašto, kako, otkud ja to, nemoguće sam da. Završila se priredba, to je bila osnovna škola, to je prerano za išta, sem za obrazovanje, da ja tu nisam neko veliko interesovanje pokazala, zato nikad nisam bila neki marljiv učenik. Bubalica, pa dobro, prosto. I onda je... četvrta godina srednje škole, moj dobar drug Miloš Sretin, on je imao neku želju da postane pevač. Tada je znao i setio se naše priredbe osnovne škole i kao se ne li bi ti išla sa mnom kod prijatelja od mog oca da odemo u studiju nešto da otpevamo, da vidimo jel može, da, jel zvuči. Šta će li to biti od nas? Došli smo na tu probu. Proba je bila, mislim, 27. novembra. Jel vidite? Da, 27. novembar je bio. Ja sam otišla na probu sa Milošem. Miloš nije neki veliki talent tada iskazao, što ne mora da znači da nije radio na sebi da bi nešto postigao, ali on je ekspert za kompjutere i mislim da toga onako treba da se drži. A ja sam otpala pesmu, meni Boban kaže, Boban Cvetković kaže, ajde ti da čujem sada šta ćeš ti da otpevaš. I ja, ništa, tada je bila aktualna pesma Dare Baba Mare, Zidovi. To sam pevala i pevala sam jednu 5-6 pesama i onda mi je on rekao, 9. decembra imamo prvu svirku, nauči 10 pesama i dođi. Što je meni bilo onako, ja došla kući i kao, ja rekao, imam svirku za 10 dana. Kaže, mami, tata, kako svirku? Pa rekao, ja sam bila danas u studiju, ja sam otpela par pesama i ja počinjem da radim. I kako su oni reagovali na to? Super, super. Meni su roditelji uvek u životu bili velika, velika, velika podrška. I da sam ja rekla da idem na Mars, oni bi rekli, super, samo se javi kada stigneš na Mars i to je to. Kako sam znala da će to da kaže? Kako? Mogla sam da završim rečenicu, jer sam morala da udahnem vazduh i ti si me pretekla. Ne, ja sam zaista uvek od roditelja imala podršku, bila to neke onako stvari koje su se njima manje ili više dopadale, nikada mi se nisu mešali u neku profesiju, u karijeru, i kada sam započela snimanje pesama i sve, oni su uvek bili tu kao moja velika podrška i mislim da je to zaista jako bitno. Važno. Da, jako je to bitno, bitno je zaista, sve nekako potiče iz porodice. Ja sam odrastala sa puno ljubavi sa roditeljske strane, tako da nekako sam tu nisam oštećena ni malo. Eto. Sada slušamo, pravimo ponovo kratku muzičku pauzu, meni je vreme proletilo, evo ja sad bacam ovde pogled na laptop, piše 10 do 5, pravit ćemo se da sad ne radi, i slušamo pesmu Ako sutra osvane.
sutra osvane, pesma objavljena u avgustu, sada već prošle godine, 2015. Pesma je objavljena u avgustu, ali je snimljena pretprošle godine u aprilu. Znači, čekala je trenutak april, da se... Meni je taj april, da. Ovako baš za izdavanje, da. Znači za singlove. Pa ovaj... Ona je bila izdata, pa nije bio završen spot, pa nekako kad ćemo spot, pa ono, tako da je u avgustu onako je. Dobro, dočekala je, tako je, dočekala je svojih 5 minuta, ajde da tako kažemo. Da, mnogo sam neozbiljna po pitanju tih snimanja spotova i karijere svoje, ja nekako sve to želim, a tome nikako nisam posvećena. Pa kako da... neozbiljna 5 dana nedeljno radiš, pa šta onda znači biti ozbiljan? Ja, da, to, došli smo do tog dela. Ja mislim da se... Da, emisija će trajati do 6 popodne ovaj put. Ja mislim da se sve završava, sve počinje i završava se tako što ću ja otići na svirku, odraditi posao, vratiti se kući i ja mislim da je to, da sam ja učinila sve za moju karijeru. Aha. A to što se nigde nisam slikala, a to je danas jako bitno, da. Što nigde nisam objavila gde sam, da. A da to imaju neki ljudi koji se bavaju, meni jako dragi. I hvalim puno na tome, inače mene ne bi bilo ni na YouTube-u, ne bi bilo, nije mi... Da mi nije mene, ja ne znam šta bi radila. Tako da, nije samo otići na svirku, odraditi to i vratiti se kući. Postoji mnogo, mnogo stvari kojima se ja nisam u proteklo neko vreme bavila, ali planiram i počela sam da se bavim time. Već sam počela, da. Dobro. Kaži mi, puno radiš i sa kojim kolegama najviše voliš da sarađuješ? Koji ti je onako prosto najlepšo? Ja nekako, Igora dugo nije bilo u javno, uopšte u medijima. Igor Lugojić je moj nekako omiljeni kolega. Ja najviše volim da radim s njim. Mi sarađujemo već jedno 5-6 godina i zaista je to neka predivna saradnja. Mi se privatno i družimo i znamo i porodice nam se znaju. I zaista smo mi pre svega, mi smo u stvari počeli kao kolege, a nastavili smo kao jako, jako dobri prijatelji. Igor je tu neko koje za mene uvek, 24 sata mogu ga pozovem, rado uvek mi daje i savete, i on je neko s kim ja jako volim da radim. Tu su zaista, evo pre neko večer sam radila sa Sloba Vasić i ja smo radili, sinoć je Nemanja Staletović je radio, Ćemo, vrlo često, ranije smo sarađivali nego sam se sad setila, pošto smo bili zajedno u Sarajevu, snimali smo neke emisije. I ima stvarno puno, ja ne mogu da sad ni nabrim Darko Lazić, radili smo tako, ne mogu da se setim sad da svih, da nekoga ne izostavim, da sam nekoga više spomenula nego onog drugog, tako da estrada je već, ja i dok nisam snimala, radila sam sa ljudima koji su bili u raznim takmičenjima, koji su se ostvarili već na estradi, tako da meni je to nije ništa nešto strano. Nisam te pitala na početcima tvojim, recimo, ko je bio taj koga si ti mogla da pozoveš u pol dana, u pol noći i kaže treba mi savjet vezano za muziku, za pesmu, negde da bude tvoj, kako bi rekli, neko ko ti je prosto tu, neki tvoj mentor, recimo, ili... Pa nisam ja imala baš puno, ja sam sve nekako... Sve sam nekako ja to na svoju ruku, sve sam nekako sama i iskreirala kako bi to trebalo da izgleda. Ne kažem, naravno da je uvek dobro došao savjet od ljudi koji se duže bave ovim poslom od mene, koji su jednostavno na estradi dosta dugo. Ali i oni će vam reći samo jednu formulu, kao da ste rođeni pod srećom zvezdom. Ja se nadam da moje vreme tek dolazi. Nisam ja u potpunosti zadovoljna ovim ostvarenjima na estradi do sada. To su neki stvarno počeci kada morate da snimate da biste videli šta to prolazi, šta ne prolazi. Da. Ali ovo... Ali dobro, dok ideš ovako... To je sve super dok idemo. Da. I ja mislim da je to je taj put. To je taj put koji ide ka gore, tako da stepenik po stepenik, valjda to tako kod mene mora. Yes. Kod mene to tako mora. Tako i treba. Tako ja i treba. Mislim da treba. Čovjek jer ako preskočite jedan stepenik, može da se zamanta. Jeste. Ja sam valjda to sve prošla. Evo, pronašli smo još jedan snimak, evo čisto da vide i naši gledalci kako ti izgleda uživo na nastupu ti i Peđa Medenica. Da, Peđa je radio, mi smo isto bili u Sarajevu. Ja sam došla na njegov nastup, zajedno smo otpevali nekoliko pesama. I evo, da, zaboravila sam Peđu da spomenem. Jako kratko, evo čisto da pogledamo i to, pa se vraćamo u studiju. Evo,
bio je to kratak deo nastupa iz Sarajeva sa Peđom i Denicom i verovali vi ili ne, stvarno prošlo nam je vreme. 5 sati je došlo. Kad si u dobrom društvu i kad je društvo prije, onda brzo prođe. Meni je zaista drago da ti je bilo prijatno u mojoj emisiji. Jeste, zaista. I kad ovaj izdaš pesmu, bit ćemo obavešteni. Tako je, tamo. I zakazat ćemo gostovanje odmah da, naravno, da popričamo malo. Dok ne budem rasprodata. Evo, dok ne budeš rasprodata, znači kod nas ovde, ovaj, premijera za dijasporu. Premijerno za dijasporu. Za dijasporu, može. Samo na kraju, evo par pitanja, rubrika iz leksikona, omiljena hrana i piće. Sve. Znate ono... Ali izgleda tako. Znate ono Zemunac. Sve. Da. Dobro. Neki ljudi jedu da bi preživjeli kao ti, a da, neki žive da bi jeli to sve. Ja sam čekala ovo pitanje, zato sam opet, nije ono kao glumac glumica, ja sam s neba pa u rebra. Da. Odmah. Zato što je Stanela gurman. Ja sam kako veliki si... gurman. Znači da, ja zaista, ako u nečemu uživam, to je hrana. To je zaista hrana. A koji onda recept da gurman jedan tako dobro izgleda? Pa, hvala ti puno. Nije to još onako. Jer mnogi sad sede kući pred poslom i kažu ja su gurmani i ja sam gurmana, pritom jedva sednu u fotelju. Da, pa ja ne znam, takav je metabolizam, genetika i... Jao, svi se vade na genetiku. Ja mislim da to nema neke veze, lajte, neka bude. Neka bude. Hoćemo omiljeni pevač, pevačica? Ne. Nećemo. Nećemo, ti si spomenula Janu, ja mnogo volim Janu. Da, ja sam rekla da mi je želja da dovedemo Janu ovde. Evo, čim budemo na nekom zajedničkom nastupu, dovodim Janu. E, hvala ti puno. Dakle, očekujte, evo, da, za Janu, imala... javite se sa Neli. Ne, ni ja nisam imala prilike da zaista, eto, sa Janu nismo nikada se nešto sretale, ali obećavam ti kada budemo, ja dolazim. Držim ja te za reč. Da. Šta još ima u leksikonu horoskopski znak? Ja sam bik i ja sam dupli bik i ja sam bik. Ja sam odmah iza tebe. Blizanac, dupli blizanac. Ti si stvarno. Odmah iza tebe, tako je. Tu smo. Da. Omiljeno mesto za prvi izlazak? Za prvi izlazak? Da. Onako nešto lepo, neka šetnja, neki bioskop, nešto tako. Bioskop, u poslednje vreme bioskop. Nekada da su to bili splavovi, kafane, da, ali sad je bioskop. Dobro, vremena se menjaju, vremena se menjaju. Hvala ti još jednom puno na ovom divnom popodnevu. Hvala ti puno, zaista mi je bilo divno druženje. I družimo se negdje u aprilu tamo, držim te za reč, nisam zaboravila što sam je rekla. Da, nikako. Dragi moji, to bi bilo sve za ovu nedelju, uživajte u vikendu koji je pred vama, u ponedeljak novi gosti, nove teme, znate i sami kako to ide. Budite mi pozdravljeni, doviđenja.